Evo novi dan na e-bajku. Idem na Vepar, Nepar i te staze. Evo i dalje pičim uzbrdo, ovo je brutalno. Ja sad tražim Bizek 4. Evo me Bizek 4. Da, ovo je zakon. Da se razumijemo, sve se ovo može odpedalirati i na normalnom bajku. Ovo je to što ja tražim. Sve u trailu vozi. Ovo je bome strmo. Tu vidim neke tragove od bicikli. Možda sam na dobrom putu. I evo me na Vepru. Zapravo sam dobro našao put. A Vepra se može odpedalirati na normalnom bajku skroz. Ali, kažem, ovo je dosta kraće vremena i onda mogu još odvoziti nešto. Evo me na Nepar sam došao nekako, nekim putem. Da vidimo kako je on stanju, pa ću se prebaciti. Čini mi se dosta dobro stanje, malo je, no zapravo je super. Evo, idem prvo odvoziti Nepar. Ajde da vidimo kako to u trail modu sam. Zapravo ova skliska zemlja, ovo se uvijek skliže. Čini se meni. Sva korjenja su vani. Su neke trake stavljene. Ovaj zavoj uvijek zeznem. Sam zeznuo. Fora. Malo sam išao samo vidjeti. Tu je neka nova ruta. A ovo je... Malo je tu sklisko. Šta je blata.
Da, baš treba koristiti. Sad valjda tu, ako se ja dobro sjećam, nekako tako. Ispravak, sklisko je za poludit. Opa, skoro sam pao na sred ravnoga. Kako ovo sve? Opa. O. Onda bo me sve nekako zaraslo. Odnosno, ne da zaraslo, izašlo kamenje van. A i zaraslo. Ovo je doslovno naslijepo. Ja ne znam da li je tu šta mijenjano. Valjda nije. Opa. Evo se ok ili? Ha, valjda je. Bumo vidjeli. Jel te? Ako tu koja daska bude puknuta, dobro će se provesti. Znači ja sam cijelo vrijeme u trail modu, malo više pedaliram, ali idem ko lud. Ne znam da li tu mogu, da neće niko doletiti. Kako ide? Možda sam malo previše spustio sit, noge sam polomio. Tako, tako. Evo sad sam se sjetio staviti u boost. Taman je riknula GoPro baterija. Ali neko je spreman danas. Evo, ko nije da vidi kamenolom odgore. Evo, tu će biti neka rampage linija možda. Odavde flat dolje na cestu, nekih 50 metara, 60. Mobitel, sigurno mali. Da, mali. Dosta je skopan. Lepara. Sada ovo treba. Opa, nisam očekivao da ću uspjeti. Ojo. What? Evo neka nova staza tu.
Ne znam ni od kuda ovo ide. Idem samo vidjeti taj neki odjeljak novih vepra, valjda neka nova staza. Nikad vidio, nikad čuo. Čekaj, tu je negdje, gdje je? Nisam vidio fulo. Tu je. A tu je neki, evo, sad je bi ga zeznao sam. Zaboravio sam da je tu taj mali gepa. A gdje to ide zapravo? Blagaj se, nemam pojma. To ide negdje daleko, nedaleko. Okej, živi smo. Tu. Valjda. Pa opet valjda dolje. Sam ja. Nemam pojma gdje ovo ide. Idem ja nazad na vepra. Koji skliz. Uglavnom, opet sam na početku. Ovo nema šanse da bi ja odvozio ovoliko puta na običnom bajku. Čak sam tu neku novu stazu pogledao. Samo na brzinu, nisam niš previše ni skakao, niš da ne bi još negdje pao, malo je sklisko, pa ne zeznem bajk, pošto nije moj. Sad idem vepar, kamelon i mali Pariz. U trail. Što je to? Ljiga. A ispod ovog lišća je baš ona ljiga, ogromna. Opa! Ops, krivo. Ovo je neki skok sad tu, a jebi ga.
Ups. Tu kad si u spustu, nema stajanja. Ups, bome. Evo me sad. Pićem nazad od Podsuseda prema Grmi. Evo me opet na istom putu za Grmu. Evo već sam tu doslovno, evo nema pojma kako je prošlo, 15 minuta možda od malog Pariza do Grme. Ja iskreno nemam šanse da bi ovakav džir napravio s mojim Ransomom. Možda da imam 10 godina manje bi rekao, to je za dedeke. 35 godina i kusur. Malo vremena za voziti, tako da ovo zakon. Mislim da bi u nekoj bližoj budućnosti ja mogu sebi nabaviti nešto ovog tipa. Aha, evo tu s desne strane tu bi trebao biti znak, zapravo ne Ljuljačka nego Bali. Zagrebački Bali. Možda bi atraktivnije bilo. Evo, toliko od budalaština. Sad idemo, vidim je mali na Grmi. Čeo sam zapuhao? Znaš koji dješ, stari moj? Kako se možeš zapuhati, reći što ne? Boga mi možeš. A? Boga mi možeš. Brutalno. Ode mali.